dobro ti nama došla. Divno je videti te sa nama. Kaži mi, kako si pre svega? Bolje vas našla, odlično sam i došla sam da demantujem da izgledam kao muškarac i da sam anoreksična. A to je bila moja konstatacija da izgledaš nikad bolje i čini mi se kao bukvalno se nisi naravno porodila. Okej, ti si uvijek bila kao mršavije građe, ali svaka čast za izgled. Hvala puno. Vidi se da radiš na sebi, ispratila sam da ideš u teretanu. Tako je. Zašto ideš u teretanu? Zašto? Iskreno da budem, pre svega, jako su, mislim, nisu me povredili komentari, nego sam u šoku da ljudi se zgražavaju na nečiji fizički izgled, a ne slušaju što neko priča. Znači ti uđeš da gledaš, da komentariš kako neko izgleda, sram vas bilo. Poenta cijele priče jeste da, smršala sam, svi su vidjeli da sam smršala, dobro jutro Kolumbo. Sve ćete se to vratiti na svoje, mahom sam uvek bila mršavija, tako da ne vidim problem i da sam mršavija 5 ili 10 kila. Gore dole, ko da je važno, koga briga kako izgleda, mislim, slušajte me šta pričam. Ili ste nedovoljno pametni, inteligentni da to uopšte uspete da uradite, pa samo vidite. Ja bih se ubila na vašem mestu. Što se tiče toga kako sam, odlično sam. Stvarno se trudim da budem dobro, s obzirom da beba nikad ne spava. Pozdrav za sve majke ovog sveta, totalno skapiram sad zašto se nenormalne. Mama, izvini za sve, bukvalno. Što se tiče teretane, da, krenula sam redovno da idem na treninge. Idem jednom dnevno ili tipa jednom u dva dana. Znači, desi samo da preskočim jedan dan. Trudim se da ostanem vitalna. Iz kog razloga? Meni je doktor zabranio inače da treniram 6 mjeseci. Ja sam uprko svim savjetima i svemu počela, hoću da aktiviram svoje telo. Mislim, žene koje su se porađale carskim rezom znaju o čemu pričam. Tebi atrofiraju apsolutno svi mišići. Znači, ti ležeš, bukvalno učiš ponovo da hodaš nakon mjesec dana. Ja sam nakon mjesec dana bez znanja hodanja otišla u tretanu. Tako da želim, što se kaže, da ostanem zdrava, da budem spretna, spremna. Zdravizu. Tako i treba. Mislim, sad ti si se sama toga dotakla, ali evo, ponovo ću kažem, ljudi imaju potrebu konstantno da komentarišu izgled, videla sam da ti pišu sve. Ti kao ružna si, ko te šta pita? Da tebe to uopšte dotiče? Ne, zato što ja uđem na profil slike tih ljudi i zahvalim se Bogu što izgledam ovako, tako da, pre svega to. Drugo, opet, to su neki, da kažemo, ljudi sa dva zuba, što im, ne znam, ja živo od mamine i tatine penzije i mami i tatin kupuju cigare, sedi ispred nekog drugstora, piju pivo iz flaše, znači nemaju ni za limenku i kao sedi i komentarišu kako izgleda Tarasimo, koga boli ovo za vaše mišljenje. Sebi sam najljepša, svom mužu sam najljepša, mojim kolegama sam najljepša, a za vas me baš zabole. Htjela sam da kažem da te majčinstvo promenilo, ali onda sad u ove dve rečenice koje si rekla sam shvatila da si ona ista Tara, oštra na jeziku sa svojim tvrdim stavovima i da nikom ne daš da te pokoleba, ali definitivno osjeća se ta tvoja jedna malo nežnija strana koju si dobila verovatno rođenjem Nikolaja. Eto, reci mi, kakva si kao majka? Eto, sve nas to znači. Iskreno, mnogo sam stroga. Znači, on ima 2 mjeseca, ja sam na njega ljutim kad on plače. Mislim, nije kao da se ljutim, nego kao, sine, sve ti je potaman. Promenila sam ti pelenu, jeo si, crtači smo pustili, mama ti se uhvatila za uši, igra po cijeloj kući. Ti ne znaš kako je debila glumi po kući, da njemu budem zanimljiva. Da, zabavljam ga. Jer negdje sam se ja, pre nego što sam se porodila, ja trudna sam tu vodila neke polemike kako ja svom detetu neću dati ispred televizora, se druže, televizor je spas. Kao možda da se okupaš, barem ako ništa. Samo keve razumeju. Mame za mame. Negde sam se trudila da ga sklanjam od televizora, mislim, on sad, tek sad, sa 2,5 mjeseca, on može da vidi, da prati, njemu je sad to zanimljivo, te boje, igračkice, sve što ja njemu puštam, ali opet se negde trudim da više bude ta neka, da bude to između mene i njega. Da imate vi interakciju. Da, da imamo interakciju, bukvalno skačem po kući, naručila sam sad odelo velike ajkule. Našla sam nešto na internetu i tipa to stiže, ne znam iz koje zemlje, da budem velika ajkula. To je faktički kao neka pidžama, ne znam ti ni ja šta. I ja ću bukvalno da se obučem u tu ajkuli ceo dan, pošto imamo Danilo i ja neku kao zezanciju od početka naše veze. Ona pesma Baby Shark, i mi se zezamo od početka da ja njemu ličim na ajkulu. Mislim, nije baš neki prijatan kompliment ljubavi, ali nama je sve to slatko. Ja sam sad to naručila i trudim se da ga zabavljam, eto tako. A što se tiče toga kako je biti mama, mislim da je to najljepše osjećaj na svetu. Iskreno, ekskluziva. Ja sam mislila da sam trudna. Sad, bukvalno do pre 5 dana, sam mislila da sam opet trudna. Ja sam bila najsrećnija žena na svijetu, Vanja. Kad mi je došla tetka, tako se to kaže, ako me razumeš šta je to. Da. Kad mi je došla tetka, ja sam se toliko iznervirala. Što nisam ponovo mama. Čekaj, znači možemo da očekujemo da ti možda u narednih godinu dana... Daj Bože, znači daj Bože i Danilo i ja smo za to. Nema lepše osjećaje. I kogod kaže da su deca kao teško, ti si sad rodite, šta je bre teško, druže, da promenim s ovom detetu pelenu i da ustanem 5 puta, pa moje dete, ja ga rodila, šta mi je teško, ništa mi nije teško. A kaži mi, koliko ti Danilo pomaže? Stvarno dosta, stvarno dosta. U prvih mjesec dana, da kažem, u tom prekidu koji smo imali, možemo da pričamo naravno i o tome. Taj prekid od mjesec dana, ja na primjer kad odem van kuće, pošto su mi njegove bukvalno terali da malo što se kaže, idi kod frizera, sedi u kafić, popi kafu samo, u krajnjem slučaju samo malo da se provetriš.
tih prvih mjesec dana to adaptacija na to da imaš nešto svoje, iskreno mnogo čudno. Mislim, sad je meni iz ovog aspekta nepojmljivo da je meni to bilo čudno, ali tad mi je stvarno bilo čudno i teško. Hoću da kažem da dok, na primjer, ja nisam bila kod kuće, on je dolazio, vodio računa i tako dalje, iako smo bili u raskidu. A sada kad smo zajedno, stvarno smo tim. Znači, tim po pitanju svega, i po pitanju posla, i po pitanju ideja, po pitanju planova, po pitanju bebe. Nekako smo se dogovorili, pošto ja sam svakako manična, to svi vide po mom ponašanju i po mom govoru u koji ste upućeni dugi niz godina, da sam i hiperaktivna i manična i ja mahom ni ne spavam. Znači, ja legnem oko 2-3 ujutru, ustanem u 8 i tako funkcionišem ceo život, tako ću funkcionisati do kraja života i hvala dragom Bogu na tome. Mislim, ti jedina trudnica koju, to ja lično znam jer smo komunicirale, koja je imala nesanice tokom trudnoće. Da. Mislim, znači, kao, ne mogu da spavam pri danji, ja da čekam svoju bebu, kao, šta ti je, izađi. Ja da sam čekala da ga upoznam i nema lepšeg osjećaja i hoću da kažem, na primjer, noću, ja, na primjer, Danilo ustane jednom. Ja, na primjer, on meni kaže, hoćeš više da ti pomognem? Ne, pusti me, znači, želim ja, moje dete, znači, on kao pa i moje, rekao, pusti me. Meni nekako je lepo i slatko, na primjer, on ustane ujutro vrište, meni sad on smešan što on vrište, šta vrište? Znači, u fazonu kako sam živjela do sada? E, da, to je pitanje koje su mi žene rekla da ću postaviti samo i sebi, nisam verovala. Isto kao što su mi pričale, ja verujem i taj oporavak carski, jer je sve to kao strašno, ali to kad prođe ti bukvalno zaboraviš. I vreme, na primjer, sad neko pita, da, meni je bilo strahovito oporavak, sam imala, malo su mi omanuli i terapiju. Tipa injekcije koje se primaju posle carskog reza, to je nešto protiv tromboze i treba da se prima 7 dana, ja sam primala 15 dana. Ja sam izgubila tipa duplo više krvi nego što je trebalo. Na kraju sam, a ja sam prirodno anemična i malokrvna, baš sam bila u problemu. Dva mjeseca sam se oporavljala i sad imam, da kažem, neke tegobe itd. Nije mi zdravlje, da kažem, kompletno sad po pitanju oporavka posle carskog reza, ali brate, sve to zaboraviš. Kad ti vidiš to jedno malo stvorenje koje ne liči na mene nego na tatu, ali nema veze i tatu. Liči, znači na Danila liči. Da, meni definitivno više liči na Danila. Ovo je Danilo inače kad je bio mali. Sad ću to vam pokažem. Evo sad možemo da... Zoomiraj! Zoomiramo. Ovo je Danilo kad je bio mali. Znači, bukvalno mini Nikolaj. Pa ne, nevjerovatno. Sličnost je stvarno nevjerovatna. Ovo je mali Nikolaj, bukvalno. Bukvalno copy-paste. Da. Tako da... Imam malog Danila u kući, tačnije Nikolaja, i meni je... Ja sam najsrećnija žena na svetu. A da li bi više voljela da Nikola sutra ima tvoju ili njegovu narav? Iskreno, više bih voljela Danilo, jer ja sam malo... nisam uračunljiva i to ste kao videli iz priloženog. Ne, šalim se, sad šalim na stranu. Imam, da kažemo, te neke ispade, previše sam emotivna, previše srčano reagujem, ne razmislim pre nego što uradim nešto. Danilo je, da kažemo, mnogo razumniji. Danilo baš razumno razmišlja. Danilo, na primjer, kad se i on i ja nešto posveđamo, neki, da li bila sitnica ili neka krupna stvar, on stvarno razmisli pre nego što nešto kaže. On sažvaće šta sam ja rekla, šta se desilo, pa odreaguje. Dok, na primjer, ja urlam i tako te neke stvari. I vratno nekad i kažeš nešto što ne mislim. I kažeš što ne mislim i tako dalje. Danilo je definitivno mnogo razumniji, mnogo stabilniji psihički od mene. Ja sam i emotivno labilna i sve to, tako da više bih voljela da povuču to neku njegovu normalu. Evo, sad moramo doći do dela koji sve, gledalci, već si imala priliku to negde da pričaš, ali evo, reci sad i nama, šta se desilo pa ste se vas dvoje razdvojili u nekom ključnom momentu kad si ti zapravo, kad je dolazila beba i sve to kad Sad bi kao bilo ko ovo gleda ili neka žena ili neka majka ili možda neki muškarac koji ima, da kažemo, više ženskih hormona, uzeo i rekao, sram ga bilo što je ostavio trudnu ili tek porođenu i tako dalje. Prvo, nije ti on ostavio mene, niti sam je ostavila njega. Mi smo se u tom trenutku bukvalno sporazumno razišli, nismo mogli da se gledamo očima. Šta je sad, zbog čega je došlo do toga? Možda je čak i dobro što sam ja pre ovoga negdje to ispričala, jer ja sad mogu da odgovorim i tim imbecilima koji su te stvari komentarisali. Ja sam rekla, bila sam kao foka debela, a ljudi su to rekli kao ona ima anoreksiju zato što je mislila da je debela. Ne, ja nisam mislila da sam debela, nego sam bila kao foka u smislu imam veliki stomak, ništa drugo. Nisam ja kao imala veliku dupu ili veliku nogu ili ne znam ja šta, salo po rukama i svadbarsku onu i tako dalje. Imam biceps. Ne u tom aspektu, nego jednostavno nemaš seksualne odnose, nemaš intimu, nisi, ja sam neuračunljiva, mislim, svi znaju kakve su žene kad su trudne, mislim, ja sam tam bila ubeđena da je meni top i da sam ja top, ali kad kao vratim malo vreme, pa nije bilo baš tako. Stvarno sam bila teška samo i sebi, a kamoli njemu. Danilo i ja smo mnogo mladi, sad to nije opravdanje za mnoge stvari, ali je jedan od razloga i tekako čvrst argument zašto nismo našli neki zajednički jezik. Mnogo smo mladi, ušli smo u sve to, želeli smo bebu, ali opet ne može tebi niko da kaže da li će sutra ustati na levu nogu i maltretirat će te ceo dan, prekosutra će Danilo ustati na levu nogu i neće imati razumijevanja za tebe ni za šta. Tako da nakupljali su se neki problemi, iako smo se mi tim trenucima trudili, ajde odemo na more, ajde idemo vamo, ajde idemo da radimo nešto novo, opet ja sam bila
troma, nisam mogla ni da funkcionišem kako treba. Opet izgubiš tu intimu. Danilo i ja smo se spojili na nekim totalno vanserijskim nivoima što se tiče naše ljubavi i strasti i opet kad ti to zapostaviš, normalno je da dolazi do svađa, rasprava i svega ostalog. Ne, veza nije samo seks i veza nije samo, da kažemo, ta intima, ali to je neophodno da jedan odnos izdrži. Da, mi smo bili svesni da sam ja trudna, imala sam trećestepenu visokorizičnu trudnoću i mi maltene od mog trećeg meseca nismo imali nikakav fizički, da kažemo, nikakvu fizičku interakciju. Ti da si, mislim, mi smo i mladi, imam i ja potrebe, ima i on potrebe, volimo se na kraju dana, znači nedostajemo jedno drugom, ne možemo da se imamo na način na koji smo želeli, na sve to, tu dolazi do tih mojih, gladna sam u 3 ujutru, ovo je ono, iscrpljen je bio zbog, da kažemo, ja sam plakala kao kiša. Mnogo je, da kažemo, teška ta trudnoća i ko izdrži to, ko ostane u svog partnera, to jeste prava ljubav. Mi smo izdržali, nego je došao jednostavno taj trenutak i mene lupila i postporođena depresija na sve to. Nisam imala, da kažemo, postporođeno da odbijam dete i tako da nekada... Nego odbijaš muža. Ne, odbijam sve žive. Znači, bukvalno ja sam ujedala ljude. Znači, ko je meni pogrešnim tonom, neko da mi kaže tipa jedi, ja da nisam gladna. Znači, to je bukvalno, ruši se kuća, ljudi. Ruši se kuća. Na sve to sam bila jako nesnosna nakon porođaja, samo i sebi. Znači, ja bukvalno nisam razumela sebe, ja sam toliko plakala. Znači, ja sam plakala, meni da neko objasnio zašto se sve to dešava. Meni Nikola je bio dovoljan, nije nikog drugog, nisam želela da vidim u svom okruženju. Nikog drugog. Svako pitanje suvišno, komentar suvišno, sve mi je bilo suvišno. Nisam želela nikog, ja sam bukvalno sedela zamračena mesec dana. Kao da nisam... Da pitam kako si provodila to vreme bez mene? Kao da nisam normalna. Znači, Vanja, kao da nisam normalna. Ja sam bukvalno sedela ovako, postoji taj jedan kutak koji je Drilo to već nekom intervju pričao, u dnevnoj sobi, kako ga na garnitura, imate jedno mesto gde ja stalno sedim, gde stalno pijem kafu. Ja s tog mesta nisam ustala mesec dana. Jako sam se kupala jednom u 2 dana da me ubiješ. Znači, totalna neka mržnja prema sebi, telo mi nije bilo lepat konci, totalno probudiš se, mislim, na sve to ta terapija koju sam primala mnogo duže, ta krvaranje, sve to jednostavno izgubiš volju za životom, samo pouzdanje, ne voliš sebe. Možeš skoro da hodaš. Ne možeš da hodaš, ja nisam mogla da ustanem da se istuširam, mislim, prvenstveno zbog deteta. Hvala dragom Bogu da Danilo ima stvarno divnu porodicu, da su mi svi izlazili u susret. Bukvalno kao moram da ćete pričuvati dete da se okupam samo. Mnogo je teško. Mnogo je težak taj oporavak. Mislim, sad kad pričam o njemu, vraćam, pucaju mi neki flashovi, iskreno, to je period kog iskreno ne želim da se sećam, osim Nikolaja, iz tog perioda mrzim sve. Sve. A moram da te pitam, ko je napravio prvi korak? Ja. Ma, ja. Danilo, upustila si za me. Da, ja sam to već u više navrata objasnila, mislim, ko je prati mene ovako po društvenim mrežama i sve to. Dosta si mi pričalo o Danilu, ko je pratio neke naše live-ove i tako to. Danilo je egomanijak klasičan, znači prepotentnu osobu niste upoznali, niti ćete upoznati. On je ubeđen da je on bog ovog sveta. Meni jeste bog i bog je mog sveta. Ali to nekad uzme malo maha. Prijatelju, chill. Jake ste ličnosti obaveze. Da, ja mahovi nisam. Ja sam više ono da ide ponizna sam u ljubavi i tako te neke stvari. Stvarno, na primjer, ja kad pogrešim, ja se izvinjavam. Bukvalno mi dečko kaže, zaboravio sam da si išto uradila, presustim na miru sa izvinjavanjem, više naporna si. Bukvalno se posuđujem jer sam se izvinjala previše puta. Međutim, Danilo nije takav. Danilo je totalno sušta suprotnost. On je baš onako hladniji tip. On da ti pokaže da mu je stalo, nema šanse. Da ga povrediš na nešto, on će predati opsu, jel da ti kaže nešto ružno, da se pokupi i da ode. Bukvalno ne ode nikakav utisak da je njemu krivo, teško ili tako nešto. Međutim, je li majka uticala na to da ga pozoveš? Ne. Oni su meni faktički, oni su vidjeli da se između nas nakupio neki gnev, da kažemo neko prezasićenje. Međutim, da kažemo, to su više bili savjeti. Bolje iskulirajte, ajde kao iskulirajte, tu ste, mislim, on je spavao stan pored, nije kao da je otišao da živi na nekom drugom mjestu, spavali smo stan do stana. Jeste se viđali? Ne, čula sam mu glas samo i osjetim mu parfum kad izađem iz zgrade. I onda su to bili, da kažemo, bukvalno nismo ni rasnjuli, to kao da smo brat i sestra u svađi u 2 sobe. Dva deteta koja su se nadurila, otprilike, nećemo od prilike. I tipa prošlo je neki mjesec dana i ja sam žela da odem za Beograd sa bebom, ja sam našla i stan i sve, mislim, ja kad zacrtam, to je smak, ili po mom ili smak sveta. I trebalo je to jutro da uplatim kaparu za stan i meni ta žena iz agencije piše kao je, evo, kao žiro račun, vamo tamo. Ja koja gledam žiro račun, rekao, da li to okrenemo, rekao, u budalu. Ja ga zovem, rekao, e, ajde ću čuvaš dete, rekao, umorna sam. A tipa 9 ujutru ja znam da on spava tipa do 11, 12, nema šanse da je buden. On je bukvalno sna, misliš da dođem? Ja rekao, ne mislim, znam da treba dođeš, čuvaj svoje dete. To je i tvoje dete. Ja jako se vadim na tome činstvu i kao tata i mama moramo čuvati dete. On je došao, nikad neprijatnije se, kao da ono simpatije iz osnovne škole. On kao, da se izujem. On je rekao, da, brisala sam malo prepod i on kao ulazi. Da, hoćeš kafu da će spavati. Šta da radim? Ne znam šta da radim, uzeti dete i kao, šta sad?
I upali smo neku, da kažemo, malo kao priču, onda je bio kao, pa dođi na sekundu, vidiš, ja prišla, zagrlje, poljubac i... to je to. Ali bukvalno je samo trebalo neko da okrene telefon. Da, tako malo je zapravo trebalo da se ponovo spojite. I hoću da kažem da je možda ta, da kažemo, pauza možda nije bilo pravo vreme i trebalo da mi bude podrška mnogo veća u tim trenucima. A vi znate da sam jedna jaka žena. Stvarno me nije povredio u tom nekom aspektu, što je najgore, on se stvarno i trudio. Preko majke, preko oca, da li da dođem, da li da budem tu noću, nešto da radim, da li, šta joj je, brate, da li je normalna, kako da je smirimo. Ja sam bukvalno ujedala ljude. A si za to vreme, izvini, imala komunikaciju s njegovima? Da, najnormalnije, sa svima najnormalnije, mislim najnormalnije, malo su bežali od mene, ali kao bilo je sve tu i tamo je okej. Hoću da kažem da nam je baš to trebalo, jer mi od tad kao dva zaljubljena tinejdžera. Evo, na primjer, mi smo noćas, sedeli smo sa Anom Jovanović, znaju joj svi zadruge, baš mi je ostala dobra drugarica. Sedeli smo sa Anom i nakon toga smo otišli u McDrive, tipa bilo dva ujutru. Otišli smo u McDrive, uzeli smo Mac i sedeli smo u školsko dvorište da jedemo. Mi smo tipa do 4 sedeli kao pričali i onda kad je krenulo sunce, mi smo bili za ono, sutra moramo na posao, kao moramo da spavamo. Ali hoću da kažem da od tad kao da totalno neki drugi trip, totalno neki drugi vibe, što bi rekla omladina, tako da... Ali sjajno, u svakom slučaju, da. To je dobra vest. Da. I mladi ste i ipak ste se vi dugo zabavljali pre pa svega da. Ovoga, niste da. Usrljali u vezu, tako da znam da je pauza nekad jako lepa stvar za... Pogotovo kad si stan pored stana, niti me vara, niti ide negde, znam šta si jeo, prijatelju, jutro čujem kad pustiš vodu. Koliko je trajala taj period dok niste bili zajedno? Mesec dana? Ja kažem mesec dana, meni Danilo ubeđuje da je bilo 15 dana, 20. Tako da moguće da sam ja malo to preuzmila shvatila. E sad moram te pitam, često možemo da vidimo i tvoju svekrvu Danilovu majku u ove, jedna divna dama, onako baš je sve zasebno. Teta Marija je... Da. Je li ona onako spuštala, koliko ti znači zapravo njena podrška? Koliko se ona involvirana u vašu... Njena možda i najviše, jer mene mahom žene ne razumeju. Žena koja nema taj, da kažemo, ja realno imam neki višak nekih muških hormona. Da li je to karakterno, da li je to kao fizički, zdravstveno, što god ne znam, ali mene mahom žene ne razumeju. Žene su ne razumeju moju agresiju, ne razumeju ovo. Ona je nekako našla razumijevanje za sve. I meni to iskreno mnogo znači. Pritom ja svoju majku, ne znam šta bih stvarno rekla na to temu, da. Ja svojom majkom nikad nisam imala takav odnos kakav imam sa teta Marijom i jako mi je drago zbog toga. Jel ti žao sad kad vidiš, na primjer, kako odnos s majkom može da izgleda što... Pa jeste mi je žao, ali ja nisam za to kriva, tako da ja ne želim ni za čime, na što nisam uticala. A koliko je tvoja majka sad trenutno u tvom životu? Da li... I prisutna je i u komunikaciji smo i treba baš nakon ovoga da idem da se vidim s njom, da odnesem neke poklončiće, bio je rođendan. Ali nikad to neće biti to. Neće ni meni tata Marija da odmeri moju majku, niti će moja majka moći da mi bude ono što je trebalo da mi bude kad je trebalo da bude. Ali ko zna zašto je sve to dobro. Ali dobro, imaš svakako figure. Sad imam dve mame. Da, živele mame i reci mi, koji su ti neki najteži trenuci bili u tih mjesec dana? Da li si, na primjer, pomišljala šta će sam, ono, ovo nedužno dete, ono... Ne, ja sam uvek za to bolje dobar razvod nego loš brak. Znači, da moja ideja kao silim, kad čujem one babe, dede, tetke i ostalo, budi s njim zbog deteta, druže, ti drogiraš. Da živim s čovekom, na primjer, u situaciji da smo mi sad na krvi nož, da se mi stvarno ne kapiramo, da nema ni strasti, ni ljubavi, ničeg, ideja kao živim s njim da bi dete gledalo nas dvoje, koji ne znamo da ne radimo ništa kući, mislim. Ne, kamo sreće da tako više ljudi razmišlja. Znači, moje dete može da živi u porodici, kako smo Danilo i ja sada, da vidi mamu i tatu zagreljene ujutru, nasmijena, da nas uveče kad izađe iz sobe zatekne kako zagreljene, gledamo film, da organizujemo da zajedno idemo na neka putovanja i tako dalje, a ne da gleda dvoje ljudi koji se ne pronalaze, ne razgovaraju, ne komuniciraju i šta više su jako hladni. Dete mora da odrasta u harmoniji. I dete će uvijek biti, će zdravije odrastati i da živi samo sa mnom i da vidi moj i njegov normalan odnos, da on provodi vreme i sa mamom i sa tatom, ali da ne viđa kući mamu koja plače, ma tatu koji je nervozan i tako dalje i tako dalje. Tako da, opet kažem, mnogo je, nisam imala to razmišljenje kao šta ću sad sama, jao jadno ovo dete, zato što dete nije jadno ni u kakvom smislu, ni u kakvom kontekstu, sve dok ja postojim kao majka. Ja smatram, mislim sad ne izuzimam Danila kao oca i tako nešto, nego pričam isključivo o sebi. Ja smatram da baš zbog toga kako je moje odrastanje bilo i kako sam ja imala roditelje i kakvi su se oni ponijeli prema meni. I iskreno mislim da sam i predugo ćutala na tu temu i da me ljudi mahom nisu kapirali. Sad mi iskreno boli ovo. Naravno neću pričam sve stvari, ali mnogo im zameram. Mnogo im zameram. I moje dete će biti najsrećnije dete na svetu. Sve što ja nisam, ja možda ja sam imala i najnoviji telefon i najnovije patike i bila vamo i bila tamo, ali ja nisam imala ono što će ovo dete imati, jer to je ljubav, to je pažnja i to je razumevanje. Ali smatram da tek treba čovjek da prođe kroz određene situacije kao što si ti da bi to znao.
Tako je, tako je. Ja ne kažem da ti moraš da budeš dobar roditelj tako što će te maltretirati tvoj roditelj i na bilo koji način. Daleko bilo, ti možeš da budeš dobar roditelj iako odrastaš u ljubavi i harmoniji. Ali opet kažem da je kod mene ključna stvar koja je dovela mene do toga da poželim da svom detetu pružim ceo svet, baš to što sam bila zapostavljena kad sam bila mama. Deluje mi da želiš veliku porodicu i da negde maštaš o tome. Koliko bi dece volala da imaš? Pet, minimum pet. Znači, meni su doktori rekli da je uopšte moje telo nije predodređeno ni za jednu trudnoću, a kamoli za pet, ali ja iskreno verujem u Boga. Isto kao što sam rekla kad su mi rekli ne smiješ u devetom mesecu na more, ko kaže? Pa kao da znaš pa je porođaj, ko kaže? Rekao, ja verujem u Boga. Demantovala sve moguće. Ja verujem u Boga, ja idem na more, ćao prijatno, ovo dete mora sa Brčkom moru pre nego što se rodi, misliš, šta mi je jasno? Pa da. To je to, ja sam otišao na more. Spomenula si, ajde da se vratimo sad na neke ovako aktuelne teme. Da li pratiš reality, bilo kakvo? Nije mi interesantno, iskreno da budem. Znači, ne znam da li je sad to neki trip naš starih zadrugara ili reality igrača, ja stvarno ne mogu da gledam one NPC-eve. Mislim, one prolaznike u GTA, ako me razumeš. Znači, ko su oni ljudi? Smatraš da nema niko zanimljivih? Ko su oni ljudi? Šta mene boli uvo za njenu životnu priču? Mislim, dobro, žao mi je, na primjer, neki život. A ko si pre ti? Mislim, ja razumem, evo jedino ko se meni tu istakao, ali mislim da se ona nije ni toliko istakao koliko se meni u mojoj glavi istakla, to je Teodora Radojičić. Teodora Balzak. Dobro, da, ona je zanimljiva, njena životna priča je zanimljiva, mislim, koliko god sam primjer sad ljudi su djelali, ona je žena, sram je bilo, njena ona ponaša se kao muškarac, ja čitam one komentare, ja ne znam kako vas bukvalno ljudi nije sramota što diše tom zemljom, da je vaš jedini cilj u životu da odete na YouTube klip i da komentarišete za neko ružan ovakav ili onakav, na što vi bre ličite bre? Mislim, idi ti na televiziju, prijatelji, vidiš šta će pričati o tebi. Pa će isti ti neki takvi kao što si ti da komentariš u tebe. Meni je ona zanimljiva. Znači, meni je zanimljivo šta je ona sve preživjela, da li je sad to dobro ili loše, naravno da je loše. Mislim, ona sigurno nikog ne savjeti. Kao, idite, prodajte drogu i bavite se kriminalom, izvršite u zatvoru da budete gangsta. Sigurno žena ne ide da propagira to. Ali opet kažem, on ima tu neku životnu priču, nešto je mnogo zanimljivo, brate, gde si ti vidio, brate, devojku. Imam onu, kako se zove ono, Pink Panthers? Olja. Da, znam na koju je Čirička. Olivera. Brate, ona je zanimljiva. Znači, meni je zanimljivo da to čujem, pogotovo kao jedna žena koja je u fazonu kao, ja bi to nabila, razumeš kao, idemo s pljačkom u banke. Svi divimo neko potajno. U nekom aspektu, da, mislim, mi to svi, kada odmah gledamo film jer nam je zanimljivo. Na filmu ima gleda žene koja pljačkaju banku. Prijatelju, otišli se da gledaš, što tebi je to zanimljivo. Sad, to što se dešava to u Srbiji, ne moraš ti nju da podržiš, da kažeš, bravo, brate, to je tako treba u životu, imaš dete, sram te, bilo što od toga. Saslušaj, brate, svi imamo neke različite životne puteve. Svakome Bog da dva izbore, neko pogreši, brate, pa se pokaja, pa ispriča zašto se pokaja. Sumo sumarom, reality kao reality mi nije zanimljiv, pola stvari je toliko isforsirano, ne znam da li su ljudi, brate, toliko gledali taj reality i bili fazonu, sad ćemo mi da smislimo priču i tako dalje. Svi su mi nekako isti, svi su isfolirani, svi glume, preveliku svest imaju od kamerama. Znači, ja se sećam, evo zadruge, tri moje prve zadruge. Pa ti si, brate, se krio od tih kamera. Da te ne čuju, da ne vide, da si nešto uradio, da ono, ovo, druže, to se skine golo, to kao, sedi ovako, pre primjer, pričaju dve devike, to sam nešto ispratila na Instagramu, dve devike ovako sede pričaju i kao, e, da vam kažem samo, i kao obraća se u kameru. Znači, kao ti u sred razgovora se sedi, znaš da sve, znači sve što pričaš, ti pričaš s namerom. Prijatelju, ja sam gasila bubice, krila se po ćoškovima, mislim, nećeš, brate, sve da se zna, ne znam, razumeš. Onda, ja, na primjer, svi znaju da imam neku tu tešku porodiču priču, retko koja zna šta je tu zapravo bilo, javnost, ne znam, 1%. Ja sam brate krila ko zmija noge. Znači ja nisam ustala, ja sad dojem izmišljam, mene se moji. Šta radite brate svojeg života brate, ali ste bili ljudi normalni. Mislim, ja sa svojim ocem imam normalnu odnos, svojom majkom imam normalnu odnos. Ja da odem da obrukam cijelu svoju porodicu, zarad čega brate, zarad 50.000 evra druže. Pa možda mi daš 200 miliona, neću to da radim. Makar moji roditelji ne znam da su me tukli svaki dan, da su me, ne znam, bila bešana za noge i ostalo. Neću brate da odem to da pričam, ni za kakve pare na ovom svetu. Mislim, moj obraz je čistio toga, druže. Da prodajem svoj, mislim, dobro, izvinjam se za ovo druže i to. Kao pokušam da budem dama, ali kao ušla sam u totalno geto fazon. Totalno sam geto. Hoću da kažem, ne postoji stvar, novac na ovom svijetu zbog koje bih ja prodala tu neku svoju intimu. Isto kao mene pitaju, sad ti stvarno misliš da smo se Danilo i ja kao, eto malo poslije, sigurno tu ima i nešto dublje, ali ja sedem ovdje da kao pred kamerama. U sitna sveca pričaš da kao šta je sve bilo. Direktor, ako može kao par miliona, ja da ispričam, ljudi bre, o čemu vi, šta vi radite sa svojim životima? Tako da sve ovo mi je toliko i svoje, mnogo me nerviraju. Znači ja bih volala da se ubaci cijela stara postava, da tipa elita bude
svi elitni zadrugari, mislim, bez mene. Thanks. Pa negde se to i očekivalo, ali eto, podbacili su definitivno i doveli su stvarno ljude koji nekako, eto. Ali ne, hoću da kažem, na primjer, sad ja da imam takav neki program i ja bih vjerovatno očekivao, ti, tebi sad dođe da čovek s kojeg ti kao intervjuješ za zadrugu i on priča, ja ću ovo, ja ću ono, uđe i kao, Miona, brate, mislim, ne znam, ljudi, Miona je najaktivniji zadrugar ove godine. E, a kaže mi... Nije ona top, vjeruj, tako samo tako nastavi. Moram da te pitam, jel ti žao ša što ga je žena ostavila posle... Pobegla zapravo od... Ko je to? Posle... Pa pretpostavljam da ćeš tako nešto mi kažeš, ja nekako iz poštovanja prema tvom mužu i to nisam htela te pitam, ali prosto znam da to sve zanima, kako ti ja to kontaniš. Ja stvarno ne znam kome pričaš. A jedan momak, nemam pojma, nekad je bio tvoj veliki obožavalac. Ali nema veze, ajde, preskočit ćemo to mogu pitanje. Mogu podati autogram svim mojim obožavalacima. Eto, iz kojim tariši, molim te trudnoću Alex Nikolić sa Filipom Carom. Mnogo me zanima šta misliš to. Ja kao jedna majka, ja kao žena koja u trudnoći nije mogla da trpi nikakva loša komentara, ostaću koliko toliko suzdržana, jer znam koliko znači svakoj ženi podrška u trudnoći i koliko najmanja stvar može da dovede do apsolutnog kolapsa. Ja sam se zbog istih tih komentara i ljudi javnog ličnosti, nejavnog ličnosti, komentara o okruženju i tako dalje. YouTube komentara, znači ja sam završavala u bolnici. Svako bira svoj put. Meni je Filip Car drug. Filip Car je neko kog ja stvarno volim. Ja Aleksandru znam mnogo duže nego Filipa, ali s Aleksandrom nisam ni u kakvom odnosu da će biti. Dejan Dragović mi je to koji će mnogo dobar prijatelj. I ja Dejana mnogo volim, još mnogo pozdravljam. Baš se zajebala. Da. Baš se zajebala. Ne iz razloga, ne možete da se zajebaš što ćeš da ostaneš trudan, ali mnogo je lepo biti trudan, mnogo je lepo dobiti dete i to je nešto najviše što ćeš ti vjeruj posjetiti na ovom svijetu, to je da zagrliš nešto svoje i njegov miris i njegova faca i sve to, ali da ti svesno ulaziš u neki odnos i da svesno ostavljaš to dete bez oca. Ajde kao na primjer, evo na primjer Danilo i ja posljedno, jer smo se nismo znali da će doći do toga, nego ti znaš da je neko jednostavno takav, party manija, žene, izlazi, nije on spreman za to, ne možeš ti da zavažiš nekog za sebe detetom. Jako je ružno koristiti takve stvari da bi neko vezao za sebe. Onda na kraju izašlo i to da je vada sa Maja, mislim, prijatelj ti sjedala kući trudno, on je bio s drugom ženom, šta si, i pritom ta Maja koja je uzela i sve to bilo Danilo trudno kad je žena trudna, da je, ne da je Bože da joj se nešto desi, to je da, da nosi na duši, da. Jako mi je potresno, iskreno, jako mi je potresno, meni je mnogo i krivo, ne znam, razumeš, ali... A jeste čuo s Filipom možda? Na tu temu ne, čuli smo se nešto ovako, ej, šta ti radi, šta radi ti Danilo... Tako... Nisi mu čestitala, još uvek? Ne. Strašno. Okej, okay, Tara, okej, okay, tvoje lice govori više od hiljadu reči. Ja ne znam da se rodi Aleksandar, osjeti šta je ta da. Ljubav i molim Boga da je to dete bude dovoljno prijatelju, prijateljice, ne možeš to da radiš to čovjeku koji za to nije spreman. Jedino koliko ti ne želiš sebe, ti imaš ove žene, e, sebe rađu, dete, jali, ako je tako, svu podaš ovog sveta imaš. Pa ide pera, brate, mislim. Da. To radi za gradsku čistoću, nema nikakav problem. Ako ti rađaš dete sebi, ako ćeš ti o tom detetu da brinaš, da, ali u smislu ono što si žela da kažeš je da se dete rađa iz pravih pobuda, a ne kao... Ne, pa je, mi smo se sad verili, je do prekuće bio najveći šolerčina na svetu i sad ću njemu rođenje. Misliš da njega neće moći da promeni rođenje detet? Muškarci. Muškarci su jedan mnogo kompleksni, slažem se. Ja sam mislila da su muškarci mnogo jednostavnije žena. Ne, to su puzdani. Znači, ti da bi sklopio to, znači njihovi... Možda jesu ovako da kažem jednostavnije, tipa kao, ej, jedem to, pijem to, spavam, tad jedem da tamo i to je to. Možda njihov dan je jednostavnije, njihov mozak je Bože me sačuvaj. Znači, Bože me sačuvaj se kloni. Gori su od žene 10 puta, ja sam to saznala tek sad kad sam stvarno kao pokušala da razumim neko ko je enigmatičan. Pa, dobra reč, nema šta, to je to. Njega je hoće, ne može njega da promeni roditeljstvo, on može da bude dobar roditelj, makar on bio najgori čovjek na svetu, znači najgori čovjek na svetu može da bude dobar otac. Tako je. Znači, kad meni kažu da ti si ovo, ti kako ćeš ti meni, kakve zemlje čisto družine s tim, da li sam ja... Naravno. Da li sam probala drogu ili sam, ne znam, slupala auto i zeti sunce. Mislim, kako to vezi ima s roditeljstvom, mislim, da sam djete kao ima koji se slupa, mislim. Jasno, jasno. Znači, tako. Hoću da kažem da će on sigurno biti dobar otac, ali dobar otac. Jasno. U kakvim si odnosima danas sa Anom Čuršić? Odlično. I dalje ste u kontaktu? Ana, ja sam u kontaktu, Ana je majka moja prijateljica iz detinjstva i ja to pričam već toliko dugo i svako ko je loš sa mnom, loš je sa mnom.
A ovaj, eto, verovatno sad nije na tebi to da pričaš, ali evo ja ću pokušati kao da izvučem. Hoće li Ana ulaziti u neki novi reality? Da li imate afinitet? Ana je skapirala jednu stvar koju sam nije toliko pričala. Jel se kaje što je uopšte bijela? Mislim, to se vidi, ona to sama i objavi da bukvalno ne pojam šta je njesu. Znači, da prodaš svu svoju intimu, da upropastiš sebi materan život. Evo sad smo došli do toga da izlaze te neke silne poruke, prepiske. Da. Nisi morala to da napraviš od sada. Mislim, ti možda ti neki borbom i ja si grašan, ali nisi grašan, to je tvoje, brate. Šta boli u operu iz žitorađa da čita tvoje poruke sa Atom Bulićem i Osperom, mislim. Jasno, da, da. Prodavanje svoje intime je najgore stvar koju možeš sebi da uradiš. Ja se, mislim, kajem. Ja se kajem što sam ušla u bilo kakav reality program i pravila bude lepo od sebe. Jel smatraš da je Aca Bulić? Da, ovo su četiri zvijeva, šta imaš, idemo da ću, još ti. Da. A kaže mi, da li smatraš da je Aca Bulić prodao Anu na neki način ili smatraš da... Ja sam ispratila sve te stvari koja šta tu koga, ali i da su oni to nešto glumili za javnost i da nisu glumili, da je to stvari ljubovali, nije ljudi, ja ne znam da to je čovjek oženjen, nije oženjen, nije ni moje tome da pričam, ali sve to toliko nepotrebno, znači, zašto? Kao, ajde da pričamo, brate, o, ne znam, ja ne trebaš odbacila album, ajde pričamo o tome. Ajde, ajde, ti dođu da te vidim. Zašto da glavna tema svakog intervjua i kad budu neki ljudi, neki njihovi privatni životi, mislim, dobra, Aca Bulić je poznat, 90-te, njegov otac i tako da neke stvari, za njega mogu da razumim da se on tu negde, da se o njemu priča. Ali da se o njemu priča zbog neke afere, stavno nekom ženom koji ušlo u zalog ili muž prevario, stavno ljudi pre. Tako je. Malo je sve ovo otišlo u tri lepe, ja dobro kažem. Ovaj, ono što ću te pitati, znam šta je odgovor, ali ću te pitan svejedno, da li bi ikada za neki abnormalno veliki honorar ušla s detetom u reality kao Miljana Kulić? Da mi leže na svakog prvog milion eura do kraja života, samo bi sam nas mogla izušiti. Znam to, ali svejedno sam te pitala zbog gledalaca, pošto ovako, ajde sada se dotaknemo i tvog budućeg, opet se vraćaš, hvala Bogu, na posao, jel tako, to smem da kažem. Svaka ti čast, evo, stvarno, ono, u svoje ime ti stvarno naklon do poda, ja sam isto se i porađala, znam koliko je to stvarno stresno. Da, ti si neko koga mesto, ti moraš stalno nešto, i kad si bila trudna, pisala si emisije, sve to stvarno, svaka ti čast. Ona je njoj bilo dosadno i ona je mene zvala da piše neke kratke formate, eto, do te mere je išlo daleko. Designarice i Pljugica su neko koga si, ti si te ljude ugostila kad su oni, okej, bili su popularni, ali sad su u totalnoj ekspanziji. Ti imaš njih bajo i kaži mi bajo, da li ćeš ponovo da ih ugostiš? Ajde sada ekskluzivno, pošto ja nešto znam da čujem. Ekskluzivno nam javljam da će vaš, kako se izrazim, znači Despić je postao internacionalna zvezda. Da. Bajo, gledajte u bajo. Da, da. Ekstra. A kaži mi, da li će se po nečem nova sezona tvoje emisije razlikovati od prethodnih ili se držiš onog starog recepta, rešetanje? Ne se starog, apsolutno rešetanje se držim, ali neće biti kao što je bilo i to ostavim, gledala sam je da je kulica mašta. Sjajno. Kapiraš moment, jedva čekamo da te gledamo ponovo. Hvala ti puno što si bila naš današnji gost i što si nam otvorila srce, naravno, svom hajpu. Ovo je ostaviti komentar da vizam kao muškarac, da sam slušala 20 kg. Ne brišemo loše komentare, tako da to će Tara da čita i da vam dolazi na kućnu adresu da rešava. Hvala ti Tara puno i pozdravljamo te.